Ja kao prvo moram da kažem, imam velika čast što prisutno nečemu što se zove Glas zajednice. Zato što sam ja član ove subotičke zajednice postao tek sa 23 godine. Mnogi to ne znaju, ja nisam rođen u Subotici, ja sam rođen u Rumi i sa 23 godine sam imao svoju prvu probu u Subotičkom narodnom pozorištu i od tog trenutka ja smatram sebe Subotičanom. Što je bilo u septembru 2003. godine za predstavu koja se zvala Lažan napad, pogrešna odbrana. Ta predstava, nažalost, nije dugo igrana, ali meni veoma bitno to prvo što moja prva predstava ovde. Kao drugo, zato što je to predstava koju sam ja dobio nagradu za najboljeg mladog glumca Vojvodine i to mi je onako dalo neki vetar u leđe i onda su ovde počele da se ređaju uloge. Ono što je bitno u celoj ovoj priči jeste na koji način je mene taj mali grad koji se zove Ruma formirao, a to je onako jedno tipično vojvođansko ušuškano mesto gde se, pogotovo kad imate 16-17 godina, ne dešava dovoljno toga, osim kada je u pitanju pozorišta. Ruma ima fenomenalnu poziciju, nalazi se tačno između Novog Sada i Beograda. I to je jedna stvar. Druga stvar, ima sjajne uslove. Ima jedan kulturni centar koji prima 700 mesta, koji ima rotacionu salu. I mi smo imali prilike kao srednjoškolci da gledamo sve predstave iz Beograda i Novog Sada. Znači sve te predstave koje sam ja gledao sa 16, 17, 18 godina, ja to, nažalost, nisam posle imao prilike da gledamo ovde. Govorim pre svega zbog te propozicije, jer kako se tamo desi premijera, oni su odmah dolazili kod nas. Ja sam imao priliku da stvarno gledam neke jako značajne predstave iz tog perioda, kao što je Bure Baruta, kao što je prvi Radovan III, koji je igran posle Zorana Radmilovića, to je igrao Zvoje Bragić, Zvoje isto, da. Branka Katić je tu igrao, fenomenalna postava. Čuveni Alan Ford sa Terazija, Lolita iz Narodnog pozorišta, Poljubac žene Pauka iz Jugoslavskog rata i tako dalje, tako dalje. Tako da smo mi imali priliku da gledamo stvarno neke veoma bitne predstave i to je, čini mi se, neki kontinuitet koji tamo još uvijek postoji. Druga stvar je dosta jako amatersko pozorište. Kada sam došao ovde, ja sam vodio neke dramske radionice i pokušavao da ta neka znanja koje sam tada sticao prenesem ovde, ali mislim da je jako amatersko pozorište veoma bitno. Ja sam jednom otišao tamo da radim sa tim mladim ljudima i ispostavilo se da oni imaju nekih 40 članova. Od tih 40 neka samo pola njih dođe, neka od tih pola 5 proba akademiju i jedan će upisati i zato nekako jako puno Rumljana upisuje akademiju i onda je nastala ta izreka u Rumu po glumu. Recimo Jasna Đuričić, koja je do pre koju godinu proglašena za najbolju evropsku glumicu, je iz Rume. Njena asistentkinja je iz Rume. I uvek možete naći nekoliko studenta koji su upisali. Zato mislim da je za jedan grad koji nema profesionalno pozorište, to stvarno grad sa veoma aktivnim pozorišnim životom. 2000. upisujem u klasi profesora Bore Draškovića i u prvih mesec dana sve što želim je da pobegnem sa akademije. Zato što na samom početku sve što oni pokušavaju uradi jeste da ti unište ego. Dakle, pisao si, ništa ne znaš, nemaš pojma, ne vrediš ništa, tu si da ove 4 godine učiš. Zato što obično ljudi pomisle da je najteže upisati i onda, ako sam već upisao, pa ja ovdje sve znam. Svako ko zna da priča, zna i da ume i tako dalje i tako dalje. Međutim, tek u te 4 godine se stiču ta znanja koje se posle usavršavaju u profesionalnom radu. Ja sam imao tu sreću da već od druge... Da od druge godine akademije radim na Srpskom narodnom pozorištu, u pozorištu mladih. Jedino je Subotica ponudila stalni angažman i ja se nisam ni u jednom trenutku pokajao, to stvarno moram da kažem. Zato što onog trenutka kada sam došao ovdje, kada sam zaigrao, ja sam istog trenutka osetio ogromnu količinu ljubavi,
od strane publike kada su u pitanju glumci. I to je nešto što ne može da se meri ni sa čim. Čak i kad su u pitanju neke lošije predstave, obično je publika na strani glumaca. Javni glumci. Ma vi ste super, svaka čast vama, nego šta je ovo? A kada su dobre predstave, onda je naravno opet niko ne pita ni ko je režirao, pa vi ste super, pa ste super. I to je ono što je mene nekako vodilo od te 2003. pa na ovamo. Stvari su se tu dosta menjale, ja sam se trudio da mi tu ne bude previše, neću da kažem previše dosadno, ali da ne uđem u neku vrstu pa rutine, da ne kažem da je, ja pre svega mislim da je ovo poziv, pa tek onda posao. I trudio sam se da vodim neke dramske radionice, da pišem neke pozorišne komade. Jedna predstava je, recimo, jedna predstava koju sam pisao u okviru fondacije Igora Jurića se još uvijek igra u srednjim školama kao jedan vid akcije protiv vršnjačkog nasilja. Tu sam pisao i režirao. Jedno vreme sam se čak bavio i stand-upom, to je bilo nekih pola godine, naš sugrađanin Srđan Omlan je uvukao to, ja sam se iz toga izvukao. Svaka čast. Da. I pored toga sam igrao i u pozorištu, i u dečijem pozorištu, u pozorištu Magdalijanu u Beogradu, u Kraljevačkom pozorištu, i u pozorištu Deže Kostolan na mađarskom jeziku sam imao jednu predstavu koja se zvala Dijen sa našim sugrađaninom Andrejem Bokom, koga sam ja pitao da li si ti normalan, u gradu koji ima bar 30 profesionalnih glumaca koji pričaju mađarski, ti zoveš mene koji znam kuhinski mađarski. On je rekao da, ti ćeš to sigurno raditi kako treba. I imali smo sjajnu predstavu i meni je to stvarno bio veliki izazov. Usledile su i neke snimanja, pre svega reklame, serije, filmovi naravno. Od recimo 2008. pa na ovamo sam onako stidljivo počeo da snimam. Onda je u vreme ove hiperprodukcije, tu negdje između 2018. i 2019. pa do ovog trenutka, desile su se neke jako uzbudljive stvari kada su pitanje. Recimo u toku 22. i 23. sam svakog meseca snimao nešto. Bilo da je to reklama, bilo da je serija. Nekako bio sam u sistemu i samim tim sam stekao neko samopouzdanje pred kamerom. Tako da obično se o toj hiperprodukciji priča u nekom lošem kontekstu. Kao sad, ukoliko se jako puno snima, to obavezno znači da je to nešto loše. Ali ja obično podsjećam ljude da i kad se manje serije snimalo, recimo pre nekih 20 godina, nisu to bile serije, nije manji broj serija nužno vukao za sobom kvalitet. Jer ja sam probao da se setim, znači pre 15 godina pojavili su se Rode, svaka čast. Ali u to vreme su bili seljaci, Selo Dorija, baba se češlja, moj rođak sa sela. Što svaka čast tim serijama, ali ne mogu reći da su u pitanju neke serije koje su imale kvalitet kao za vreme, ne znam, Jugoslavije i tako dalje. Tu se ipak radilo mnogo ozbiljnije, temeljnije i tako dalje. Da bi evo sada stigli do ovoga trenutka i kako ja ne bih htio više da gnjavim, ja bih hteo da ovo prosto bude neka vrsta interakcije sa vama. Odnosno, ja sam sada nabacao puno tema, ali bih voleo da ovo više ne bude monolog, nego da bude dijalog. Tako da, ja stvarno mislim da je ova profesija vrlo specifična i da ljudi imaju jako puno pitanja od toga kako zapamtite sad taj tekst, do toga šta je funkcija glumca i umetnika u današnje vreme, konkretno u današnje, tako da sve što vas zanima, možete da me pitate sad, ja sam jako otvoren za sve vrste pitanja. Ovdje imamo jednu sliku iz predstave Neparan par, za koju najčešće nema karaka već na početku. Baš sam te zamoli za pogrešno pitanje. Da. unapred rasprave, ali je odlično rasprave. Imam ja pitanje. Ja volim tu vezu tela, uma, tako dalje.
spomenuo si kako ti je trebalo da skupiš samopouzdanje ispred kamera. Ti baš meni deluješ kao osoba sa puno samopouzdanja i neizmjerno slikoviti. Mislim, ja te gledam ovo bukvalno od osnovne škole, pa sam na neki način i odrastala s tebe, pa me zanima mislim, često glumci pričaju o toj nekoj razlici kad je to u pozorištu i kad je na setu. Koja je to razlika u samopouzdanju? Kako ga ti stičeš? Šta se tu zapravo dešava? Zašto ti osjećaš to? Zašto se osjećao kao da nemaš samopouzdanje? Da. Pre 2-3 godine sam čitao biografiju Woody Allena i sećam se da je on pričao o tome kako je sedeo jedno večer sa Elizabeth Taylor i Richardom Bartonom. To je bilo negdje krajem 60. Znači, oni su u tom trenutku bile svetske zvezde. Verovatno nije bilo poznatijih glumaca od njih. I Woody Allen piše ovako: oni su pokušavali na svaki način da me impresioniraju kako bi sakrili svoj manjak samopouzdanja, što je tipična stvar za glumce. Sad jako sam parafrazirao, ali sam tu rečenicu zapamtio. Znači, ako uzmemo za primjer dve najveće svetske zvezde tog vremena, koje su imali potrebu nekoga zbog manjka samopouzdanja, zapravo mislim da je naš posao takav, dobro večer, da stalno imamo problem sa samopouzdanjem, jer mi kad odemo na posao, 200 ljudi, 100 ljudi ocenjuje naš rad. Znači, ako neko ode u kancelariju, možda će imati nekog šefa koji se da kontroliše i tako dalje. A ukoliko izađe neka serija ili neki film, to će, da, nekad milioni. Tako da je to neko pitanje samopouzdanja stalno na ispitu. I ono što pre nekoliko godina je, ne mogu da se setim sa kim sam pričao, ali jedna osoba je imala problem da nađe voditelja za neki program, a svaki se ne želeo da glumci. I niko nije hteo da prihvati. Ja sam prihvatio, zato što ja negde imam sad iskustvo i u tom vođenju programa. Kaže, pa kako? Ali kako je moguće da glumci ne prihvataju voditelja? Pa vi ste stalno ispred publike. Ja kažem, da, ali mi smo ispred publike u ime nekog drugog. I mi smo u svoje ime ispred publike. I samim tim sam ja, pošto često vodim programe, prihvatio taj posao kao ulogu voditelja. Dakle, onoga trenutka kad ja izađem na scenu, ja nisam Vladimir Grbić voditelj, ja sam ulozi voditelja. I to pre svega volim da gledam sa te strane, jer zbog prirode našeg posla smo mi vrlo osetljivi, vrlo ranjivi, a to jako utiče na samopouzdanje. Tako da to deluje tako. Sad što se tiče razlike u filmskoj i kad je u pitanju filmske i pozorišne glume, da, sad, recimo ako dođe neki reditelj, radimo neku predstavu, on kaže ja želim da ova scena bude filmska. To obično znači iskrena, zato što kad kažeš pozorišno, to nužno sa sobom nosi neku vrstu teatralnosti. A evo sada recimo mi u ovoj prostoriji možemo da pričamo ovako. Međutim, ako sala ima recimo 200 mesta, taj koji sedi u poslednjem redu zaslužuje da čuje tekst isto kao i ovaj u prvom. I onda morate da govorite malo glasnije, i onda morate da, ako vi pričate ovako, onda je to već malo teatralno i malo manje prirodno. Ako vam je kamera ovde, sve što možete da radite je ovo i ništa više od toga. I ovo je dogovoravišno ovo što si radi. Ovo radiš samo ako je kamera jako daleko od tebe. To se zove prilagođavanje formatu, odnosno postoje vežbe za to. Sad recimo kada bi ti si tu, ja sam tu, mi ustanemo i sada ti se meni približavaš. I mi izmislimo neki tekst, bilo koji. I sada ja tebi nešto objašnjavam i ti sad meni kako se približavaš, ja sam sve tiši, moji pokreti su manji, ti ideš unazad i onda kako ideš to dalje od mene, tako i ja u svojoj ekspresiji sam sve jači i jači. Tako da to je onako baš neka basic razlika između pozorišta i filmska. Na fakultetima, nekako govorite se da se više uči u
glumač, više se uči za pozorište, znači te tehnike i sve ono što je, a manje za film. I onda retki su glumci koji po meni mogu jednako da presu, znači i na filmu, i u pozorištu da onako zrače, da kao što reći, potpuno drugačiji pristup, Jeste, da. Jer ta faca je mnogo bolje se vidi nego na sebi. Nama je naš asistent na režiji pričao kako oni nisu, pošto on je studirao režiju 80-ih i kaže mi nismo imali kameru. I onda pa kao kako ste vežbali? Pa ovako. Ovako smo vežbali kadriranje. Tako da, i zbog nekakvog prirode posla, uvijek se računa da ćete vi mnogo više raditi u pozorištu nego na filmu, onda je samim tim i veći akcenat. Da smo u Hollywoodu bili malo veći, su više ako Broadway. Ja sam htjela da čitam kako ti je bilo iskustvo snimanja filma, zaboravila sam kako se zove ili izvinite, na Zlatiboru, koji je bio... European Christmas. Da. Nešto znači. Da, pa jako... Digla se jako velika prašina oko tog filma, a ja mislim da ga je malo ko gledao. O tom filmu se jako puno priča, a ne znam koliko su ljudi uopšte u prilici da vide o kakvom filmu se radi. Ja nisam, samo sam pročitala članak. Ja mislim da u ovoj prostoriji verovatno nikad bio je to već. A svi znaju, molim? Bio je i to već. Ne, ja imam svom USB-u. To znam. Da. Neku prijatnu projekciju. Da, ogledat ćemo posle. Mogli smo stvarno. Dakle, mene za taj film zvala jedna naša sugrađanka, ona se zove Slavka Antić, možda neko zna o kome se radi. Ona je slučajno dospela u taj film, ona je bila tamo assistant production manager. I onda je ona rekla, vidi, ja sam upala slučajno u ovu priču, ja bih da promovišem subotičke glumce. Trebaš mi ti, treba mi jedna devojka od 30 godina. Meni su poslali scenariju, počeo sam bez tebe, ja sam stvarno izvinjen, najavio sam. Sedite slobodno, idemo. Dakle, ja sam dobio tekst i korona je donela nešto što se zove self-tape. Dakle, ti dobiješ tekst, snimiš sebe, pošalješ, i samim tim mi koji ne živimo u Beogradu ne moramo stalno da idemo na razna mesta za te castinge. Sve je postalo nekako mnogo brže i samim tim jednostavnije za nas koji nismo u tim velikim centrima. Ja sam dobio tekst, ja sam tekst naučio, ja sam snimio i ja sam poslao. Za pola sata su mi rekli ti si dobio ulogu. Stižu mi separati, odnosno delovi tog teksta i ja čitam i shvatam da je u pitanju jedan lik koji je izuzetno naporan. jer je priča o tome da je jedna rediteljka božićnih filmova, igrom slučaja došla u Srbiju, došla na Zlatibor da bi snimila božićni film. Ja držim neki restoran, ali ja po svaku cenu želim da dobijem ulogu u tom filmu, ja se trudim da impresioniram. I onda ja citiram replike iz raznih filmova, imitiram joj Elvisa, na svaki način pokušavam da dobijem ulogu u tom filmu, ali ja sam odlučio da nekako taj lik učinim što simpatičnijim, jer bi u protivnom delovalo kao samo neko ko po svaku cenu želi da dobije taj film, da dobije ulogu u tom filmu. Ono što treba uzeti u obzir kad se gleda taj film, je u pitanju božićni film. Taj žanr ne postoji kod nas. I samim tim treba posmatrati stvari u okvirima žanra. To je, dakle, jedna sladunjava priča koju vi treba da gledate uveče, kad uzmete keks i čaj i upalite kamin koga ima. I ne mislite apsolutno ni o čemu. Zato što jedna novinarka me je pitala, kao film baš nije naišao na najbolji prijem, a ja sam se zapitala ali koliko ljudi ga je videlo pod broj 1 i pod broj 2, mi nemamo tu tradiciju božićnog filma. Kad je u pitanju sam odnos prema radu, kad su u pitanju, da, diva i tako to, sve to što možete tamo da vidite, Hallmark, diva, to je ta vrsta filma i ništa više od toga.
Kada je u pitanju sam njihov profesionalni odnos, ja sam stvarno bio prezadovoljan, zato što vi ni u jednom trenutku nemate utisak da ste, sad vi niste američki glumac, pa sad kao ćete dobiti neki tretman koji ne zaslužujete, zato što je ekipa je bila mahom iz Engleske i iz Amerike. I onda, ali jednom kad uđete u tu mašinu, vi ste svi jednaki. Reditelj je bio jedna savršeno smirena osoba koja samo ako klimne glavom, uradi ovo, dođe, šakne ti kako nešto treba da uradiš, vrati se za kameru, da, to je to, što je jako bitno. To je stvarno jako, jako bitno da se u situacijama gde vi puno ljudi ne znate, da igrate na jeziku koji nije vaš, ne stvara nervoza. Tako da ja mogu da kažem da je to bilo 5 veoma zanimljivih snimajućih dana. Tako. Izvini, ja sam propustila samo da te pitam, gde si studirao? U Novom Sadu, u klasi profesora Bore Draškovića. Čuveni Bore Drašković, ako ste gledali domaći film Život je lep, Željom Nikolićem i Radetom Šebeđom, oni znate možda o kome se radi. Ja sam htjela da pitam, da li je gluma jedno čime si žela da se baviš? I ako da, kada je to bilo, kad si onako rekao da ti želim da se baviš? Pa ja sam nekako osjećao da ću ja da se bavim nekom vrstom umetnosti, jer sam od malih nogu jako puno crtao, išao sam u muzičku školu, svirao sam tamburicu i nikad nisam završio, ali dan danas se dosta dobro snalazim sa žičanim instrumentima. Ako mi neko šutne loptu, postoji ozbiljna opasnost da će nekom da razbije nos ako ću vratiti tu loptu, ali ako mi sad daš klavir koji ja ne znam da sviram, vrlo lako ću da se snađem i da ti odsviram neku pesmu koju smo se dobili u roku od 10 minuta. Tako da nekako to je postojalo u meni i negdje u srednjoj školi sam ja odlučio da će to da bude gluma. Zato su važna ta amaterska pozorišta, to o čemu pričam i ti dramski studiji, jer sam ja tada shvatio šta to znači, šta znači proces rada na predstavi, šta znači odnos sa kolegom, šta znači kada dobiješ reakciju iz publike i meni je to delovalo užasno uzbudljivo. Ali neverovatno je koliko se ti amaterski dani razlikuju od tih dana na akademiji koji su nekada imali da budu stvarno jako, jako mučni, iscrpljujući, da smo mi stvarno gubili živce i zdravlje i sve. Moji cimeri su uvek znali, ja odem ujutru i ne vraćam se do uveče, barem u prve 2-3 godine. Ona vrsta studentskog života gde ti kupiš bonove, recimo, pa ideš u menzu. Ja sam kupio, recimo, 10 bonova, iskoristio 3, sve ostalo su bili sendviči i snalaženje na brzinu, jer ti imaš jednu vežbu za drugom, jednu za drugom, jednu za drugom. Rušiti se samopouzdanje i moraš da ga gradiš i tako dalje, i tako dalje. To je... Da, ja sam onda od 2012. do, čini mi se, 2020. ili tako nešto, vodio razne dramske radionice i pokušavao da neke mlade ljude animiram. Sad koliko sam u tome uspeo, pa izašlo je tu nekoliko glumaca, nekoliko dramaturga, nekoliko reditelja. Jedna devojka je završila pozorišnu produkciju, jedan momak filmsku produkciju, tako da ajde mogu da kažem da sam imao neki svoj doprinos. Jedan stand-up komičar, recimo da pogledam. Pričaj nam malo o tom stand-up periodu. Od tih 6 meseci? Da. Pa to zapravo ima jako veze sa ovim o čemu smo malo prepričali, zato što je stand-up jedna otvorena forma, gde si ti u komunikaciji sa publikom, ali na taj način da se ti ne kriješ iza uloga. A što je nama glumcima stvarno jako teško. To je stvarno veliki problem, jer ti, kako izađeš na scenu, imaš tu vrstu profesionalne deformacije da si u nekom liku i da si u nekoj predstavi. Meni je trebalo jako dugo vremena da shvatim da to nije nikakva monodrama, nego da je to stvarno jedna forma u kojoj ti treba da iskažeš svoje najveće strahove, svoje najveće zablude, sve ono što te muči
a tako da na kraju ispadne komično. Mislim što je glavni dokaz, ja sam od uvijek tvrdio da su komedija i drama dve strane istog novčića i da kad se ljudi nekim dramskim tekstovima smeju, da to nema nikakve, da tu nema ničeg pogrešnog, da tu nema ničeg, da ne devalvira tu dramu smeh, nego da je to neka vrsta proživljavanja na određeni način. Ja sam imao prvo materijal od 10 minuta, kojim sam bio onako vrlo zadovoljan. Onda sam imao materijal od pola sata, kojim sam bio malo manje zadovoljan, recimo pola toga je prolazilo uvijek jako dobro, ali druga polovina, nešto je tu meni falilo i onda sam ja rekao, ja ću ovo da sednem i da raspišem, ja ću imati svoj sat i po, i to se nikada nije desilo, zato što sam ja pre svega glumac, a to sam video, pogotovo ovde kod nas u Srbiji, kada se glumci posvete stand-upu, postoje dva puta. Ili postanu samo to, ili postanu to sa manje uspeha od onih koji su isključivo to. Tako da, ja kažem da ja tu stranicu nisam zatvorio, ima nečeg u tome što je meni užasno uzbudljivo, ali još uvijek nije taj trenutak. Mislim da tu treba i neka vrsta bezobrazluka koji ja nisam siguran da li ima. Ne govorimo sad o nekim ružnim rečima i tako dalje, ali recimo samo ta konfrontacija sa publikom, oni su stalno u nekom sukobu sa publikom, ja nisam siguran da li to ume. Nije neophodno. Pa nije neophodno, ali je poželjno. Zapravo sam gledao sam... Stand-up komičara sam gledao u Beogradu zajedno sa Olmanom i stvarno publika je bila... Ne, naša. Ne mogu da se sjetim ko je bio. Publika je bila nepodnošljiva. U jednom da niko nije slušao, pogotovo što je bilo u nekom klubu. I onda je Olman njemu rekao, ali ti ne možeš tako, ti moraš da privučeš pažnju. Ti moraš da, ako neko u tom trenutku nešto priča preko tebe, onda mu se obrati. Ali to obraćanje mora da bude duhovito na kraju krajeva. I to tu moraš jako brzo da razmišljaš i to je ono što se stiče praksom, a ja mislim da ja za to prosto nemam vremena. Zbog svih drugih obaveza. Da vas pitam, izvinjavam se, da li postoji neka uloga koja ti je onako bila, da si im sada kad se prisjetiš posebno teška, previše zahtevna? Pa, da. Svaka. Da. Stvarno svaka. To čak i kad deluje najlakše moguće, iza toga stoji mukotrpan rad. Pa evo sada, htio bih da pozovem ljude na predstavu trilogija Liman. Verovatno ima ljudi koji su tu gledali. Neki više puta, tako je. Ja sam rekao, evo baš malo da smo pričali, ja nikad nisam imao toliko teksta, toliko postupaka i toliko godina. Pogotovo što nas trojica igramo 50 likova, 150 godina američke istorije, sve kroz prizmu 3 brata, 3 siromašne Jevreja koji su došli u Ameriku i njihovih potomaka. Znači, jedan period od 1844. do 2008. koji su došli kao siromašni prodavci pamuka, a završili su, a njihovi potomci su jedni od najodgovornijih za veliki bankrot 2008. pa čak i onaj iz 29. Rađena je po istinitom događaju. Činjenice su manje više istinite, neke stvari smo menjali iz dramatuških razloga, neke stvari smo videli da i u tekstu nisu baš, ali ta braća Liman su postojala, u osnovu verovatno ljudi znaju za Liman banku. Osnivača Berza. Da, tako je. Tako da to mi je nekako najsvežije. Najteži su oni procesi gde
gde ne postoji dobra komunikacija s rediteljem, gde ne postoji dobra komunikacija sa kolegama, gde ne postoji dobro prihvatanje teksta. Ako se ove 3 stvari poklope, vi možete raditi šta god. Molim? Da, mi nismo to primetili bar u ovim našim predstavama, ima toga. Pa, naš cilj je da vi ne primetite. Sad može biti. Da. Možda se nekad vidi na poklonu, eventualno. Ali to ko predstavlja, da. Sad moram da kažem kolegama, osmejte se na poklonu. Počeli su da obraćaju pažnju. Vlado, ako uzmeš 3 različite sfere, tipa pozorište, reklame, TV reklame i film, šta ti je bilo najteže da, kad se menju, mislim, pošto su veoma različite za nastup, za izvođenje, u čemu si imao najviše problema da se prvi put prilagodiš? I šta ti najviše leži od ta 3? To jako zavisi od toga šta radim. S kim radim, ja tu ne bih pravio neku razliku. Ja sam pre svega pozorišni glumac. Tu sam se nekako formirao i tu sam, na sigurno, uslovno govoreći, uvijek postoji dilema kako će neka uloga da izgleda. Ali, recimo, isto tako neka snimanja su mi bila sjajna i divna iskustva imam. Baš zato što si nekako svaki dan u svom pozorištu sa istim ljudima, onda odeš na 5 dana, snimaš nešto, pojave se neki novi ljudi, neke nove energije i onda se i ti malo pročistiš. Ali jako je to teško, Kad si prvi put radio nešto, recimo kad si prvi put otišao iz pozorišta da snimiš reklamu ili film, na primjer, da li ti je bilo teško da se prebaciš? Jer ja se sećam, recimo pre 10 godina smo ti i ja snimali voice-over za Explainer video. I to ti je isto tako kao kad pozoveš glasovne glumce koji snimaju non-stop reklame. A ne sme da bude kao reklama, nego mora da bude. Bilo je jako, izazovno da se Da, čoveče, da. Tako je, da, vidiš. Evo, prva reklama koju sam snimao je bila 2008. godine za Lav pivo. Ja moram priznati da se nisam najbolje osjećao u tome. Jer je bio prvi put, šta nosi reklama sa sobom? To je najspecifičnije. Reklama nosi ceo dan ili 2 dana posla za 15 sekundi. Zašto? Zašto ona mora biti savršena u svakom smislu. Recimo, ja sam radio jednu seriju u kojoj smo mi u roku od 1 dana snimili 28 scena. 28 scena to je, ne znam sad, 2 epizode. Znači, sat vremena materijala za 1 dan. A za reklamu nekada 2 dana snimaš 15 sekundi. Zašto? Zato što u reklami sve mora da bude. Znači, ako sam ja ovde i uradio sam ovo, to se vraća 30 puta. Da bi ti potrefio, osetio svetlo, uradio ovo, onda producent kaže mi sad da se nastavi. Ajde probamo sa osmehom. Pa ćemo da se nastavimo. Stop! Ajde sad idemo jedan kao pogledaj nas, ali kao profilno. I to se vrti. I ti u jednom trenutku više ne još. Jo Bože, kad sam sa Knezom snimao. To se baš omiljena reklama. Ja sam u tom trenutku sam već snimio preko 30 reklama i kad ideš da snimaš reklamu, onda znaš šta te čeka, koncentrišeš se taj dan i spremaš se. Ali on čovjek, ja mislim da je to njemu bilo prvo. A ljudi, što je ovo? A što se on ko čeka? A što je ovo? Jer ti stvarno imaš jednu jako kratku formu, a to traje i traje. I sad ja dolazim sa mnogo boljim živcima jer znam šta me čeka. A on je i onda samim tim i on nekako nabija tenziju, jer valja nije čovjek navikao. Ali to je ono što se meni dešavalo u tih prvi par godina kada sam snimao reklame i uvijek se iznenadiš. Ja sam jednom izbrojao preko 20 izvora svetlosti za snimanje neke reklame. Od
raznih lampi, reflektora, ovde ne znam, ide daylight, ovde neki nadi izvoj. Da se samo montira reklama za, kamera za reklamu, neka trebaju do sat vremena. Kamera i svet. I onda ti moraš da sediš i da čekaš i da budeš vrlo strpljiv. Naprimer, evo, sad kamera je tu i ako se mi dogovorimo da je ovo visina šolje gde će da piše ime proizvoda, to nije ovo. To nije ni ovo, nego ti svaki put, pa sad osloni se na svoj instigator. Da, uz pokret i ne znam šta. Evo recimo kada smo, jedan kadar je trajao možda sekundu i po. Sad izvijem se što sam toliko, ti si pomenuo reklame, ali mislim da je to uzbudljivo. Ovako. Kadar u kome se ja približavam svojoj ženi u reklami za Paterinu, svojoj reklamnoj ženi, je izgledao ovako. Ne znam da li znate, na snimanju vrlo često budu šine. I sad na tim šinama stoji kamera. U roku od sekundu i po ja moram da skinem sako, da se njoj približim, da ona misli da ću da ja poljubim, ja je ne poljubim i ja odem tamo, a njeno lice ostane ka kameri. Meni je jedna noga u šinama, druga mi je van, znači moram jako da pazim da ne zapnem. Sako, nemam tu mogućnost da tako brzo skinem sako, to nema šanse, nego ovaj sako je malo načet, i organizator koji stoji tu drži za rukav. Jer on kad kaže akcija, on u tom trenutku meni vuče rukav da bi ja stigao da uradim, da bi kamera krenula i da bi imali sekundu i po sa 7 postupaka. I onda, ako reditelj nije, a najčešće nije iz prve zadovoljna, recimo kako je ta devojka pogledala jer se na njoj završava. Ajmo još jedno, ajde samo kao kad pogledaš, onda se to opet namešta, pa to traje. Onda drugi put ne uspije da mi skine sako ostane na pola. I tako je izgledao svaki kadar. 7-8 postupaka, u pravo svetlo, ako držiš proizvod, on mora biti tačno tako da se vidi. Jer producenti tamo sede i zvocaju. Znači obožavaš da snimaš reklame. Molim? Obožavaš da snimaš Obožavam. Tu sam se našao. Ali moram reći da su mi reklame otvorile vrata za neke druge stvari. Najgledanije stvari su. Pa da, zapravo da. I stvarno, ja sam recimo Gorana Gajića, čuvenog reditelja, upoznao, sam snimao reklamu za neku drugu paštetu. A jel voliš paštetu? Nemaš, ali Defrinol mi je omiljeni lek. To sam radio iz ubeđenja. Ta reklama se baš eksploatiše, to sam video. Recimo, u odnosu na Amerikance, da li ti imaš nešto, finansijske dobiti iz ponovnog emitovanja nekih tvojih uloga ili tako nešto? Kako je to kod nas teorisano? Izvini. Zato sam pitan da se nasmijemo. Recimo, kod nas je jednom ovde u pozorištu pre mnogo godina gostovala Zlata Numanović. Znate ko je to? Da, bilo je nedelje, ili kako se ono predstavlja? Pod plavim nebom. I jednog dana ona ulazi kod nas u klub, tad je još bila stara pozorišna zgrada i kaže, danas vas častim sve, počeli su opet da emituju Srećni ljudi. Jer ona kao jedan od glavnih likova sedi kod kuće, oni emituju i uplaćuju. To se odnosi na stvarno, ali kao sad Srećni ljudi u tom trenutku, mislim kao svi mi ovdje znamo šta su Srećni ljudi. Ona je menjala Tanju Bošković. Ona je menjala Tanju Bošković. I onda, ako je ona u te prve četiri glavne, za jednu od najgledanijih serija na RTS-u, onda će se naravno to njoj sasvim sigurno platiti.
Za nas ostale je malo drugačija priča. Tako da retko kada te stavke imaju u ugovoru, ali recimo, evo šta se desilo baš za reklamu sa Knezom, naknadno su štampali još plakata, nazvali su me i rekli mi da će mi biti još uplaćeno, tako da sam i ja imao iskustvo da sedim kod kuće i da ne samo uplati zato što se naknadno štampali plakati. To sam ti rekao, da? To sam prijavio. Potrošio u kafani. Izvoli. Rekli ste da vam je pozorište u Subotica kao bliže vašem srcu. Da. Ja mislim da u svim ovim reklamama, u svim ovim kadrovima, nema one čarovnije. Tako je. Koja postoji između glumca i publike. Tako je. Apsolutno se slažem. Tako da tog nema. Tako je. Da imate 3000 € platu, ne bi radili bateriju. Tako je. Apsolutno. Samo sam to. Apsolutno. Već je to žalost. Retko kada se te stvari rade iz ubeđenja, više se rade iz... Iz materijalni, pa apsolutno, da. Ja znam koliko su vam plate, otprilike nažalost. Da. Tako je. I to je tragedija. Tako je. Ali upravo ta razmjena energije između publike i... Tog nema, ali to je nešto što nas održava. Ja ne znam koliko ste vi upoznati sa našim uslovima za rad. Loši su. Gledali smo zatvaranje sezone kad su prikazali snimke, nisam ovo da. Mi smo ove limane smo kompletno postavili u fabrici Mladost, kompletno, u jednoj sali koja je, znači ta fabrika je izgrađena 52. Tada je posljednji put i očišćena. Među miševima. Miševi su šetali zajedno s nama. To je grozno. Da. Od toga kako izgleda ta probna sala, preko toga kako izgleda taj toalet, te stepenic, mislim, to je stvarno strašno. Molim? Dobojski, oni nisu ponovno. Tačno 10 godina kako je to obećano i... Nisu dobro. Da, nažalost ne. Nešto je bliže, nešto ima sanitarni član. Ali vi onda kada izađete na scenu i kada osjetite to o čemu sam ja pričao kada je u pitanju subotička publika, onda nekako sve to nestane. Zašto znate za koga radite? Onda prestaje da bude bitna i ta plata i ta mladost i sve te negativne stvari koje vuku jednu drugu. I bitno vam je samo da osjetite to što inače osjećate. Šta mislite zašto toliko dolazi? Ja imam pitanje, jedno, ne znam da li imaš iskustvo u radu i igranju nekih predstava koje se dugoročno igraju kroz nekoliko godina, ali me zanima da li je to slično muzičarima ili glumci to potpuno drugačije doživljavaju. Mi kada gledamo neku predstavu kroz neko vreme, doživljavamo na različiti način i uvijek nešto novo vidimo, čujemo, saznamo. Da li glumci isto to doživljavaju ili ih vremenom sa manje žari igraju ili ih nekako smori ili nešto ili na silu pronalaze neku inspiraciju da bi nešto, ako je komedija, nešto novo inspirirano, da to ostane relevantno, ili ako je drama na koji način se motiviše? Da li se motivišete ili vam to onako se gasi? To zavisi, kad se jedna predstava napravi, premijera je tek početak. Od tog trenutka postoje samo 2 puta. Ili može biti dobra ili može biti loša. Dakle, ako u toku samog rada na nekoj predstavi mi suštinski ne znamo šta nas čeka. Mi možemo da imamo neku procenu, ovo će biti dobro, pa nas publika potpuno demantuje, ili kao, šta mi ovo radimo, pa te publika ponovno demantuje i da ne, ovo je super. Ako predstava kroz igranje može da dobije, da se učvrsti, da se neke stvari koje nisu funkcionisale na probama vremenom postanu bolje. Ako se neka predstava puno puta igra, onda ona postane igranje, ona postane kao mehanizam i onda stvari idu nabolje. Međutim, ako glumci u nešto dovoljno ne veruju, ako neko dođe taj dan,
čak i ako uđu sa prevelikim samopouzdanjem na scenu, to isto može biti jako opasno, ja ovo znam, onda izađeš na scenu i shvatiš da nisi bio dovoljno spreman. I onda stvari počnu da se raspadaju. Tako da to zavisi, ovo nažalost nije matematika i mene neke predstave jako uzbuđuju i posle 50 izvođenja, a neke mnogo manje posle 10. ili 5. A od čega to zavisi, to bih ja jako voleo da znam. Da, ozbiljno. Nekad dođete i kažete, sad sam spreman, sad ću ja to da odigram baš kako treba i samo krene svet da vam se ruši na sceni, ništa ne funkcioniše. Kako neki dan ti nije do igranja, izađeš na scenu i budeš fenomenalan. Ja bih jako voleo da znam koji je recept za održavanje jednog nivoa, ali to su neke neuhvatljive stvari koje mi, nažalost, ne možemo uvijek da kontrolišemo. Ali i nema pravila u suštini. Nema, baš Čarolija. živa stvar. Pa i jeste. S tim što nekad ta čarolija, nekad ta magija bude crna. Da. Glasine. Koliko se puta menjali tekst? Svaki. Pa? I dolazili smo da gledamo kad ćete ga promijeniti. I šta ćete raditi. Da nismo ni primetili, verovatno, da je bilo nekih. Oni koji su dolazili često... Da, mnogi ljudi su dolazili po 10, 20, 30 i oni su prepoznavali da šta li će biti večeras. Ali recimo, evo, ja sam za to... Tako i u to može izvinite da pređe predstavu. Ali recimo, ja sam za tu predstavu imao utisak da je mnogo bolja bila na početku nego posle kad su stvari počeli da se dopisuju. Onda ste pretjerali. Da. Ja mislim da mislim da se tu desilo nešto kao, pa kao publika nas vole, kao pa mi sad ovo uvodimo, ta vrsta samopouzdanja i onda je to odjednom predstava postala jako... Ne kao delovala je neuigrano. Mi kad smo gostovali u Novom Sadu, a igrali smo je recimo 2 godine, to je taj neki prvi period, mi smo trajali duže nego ikada jer morali smo da sačekamo da se publika ismeje, da bismo mi mogli da nastavimo i onda je to je bilo fenomenalno. A posle onako, ne znam, kao da se izgubila ta magija. Kad ti je ostao sećen kao mislim, ko je ostavio možda najlepši utisak na tebe od naših glumaca s kojima se sarađivao? Od naših, to je baš teško pitanje. Goca Đurđević. Ona je nekoliko puta radila ovdje kod nas, na predstavama Draga Jelena Sergejevna, Arsenik i stare čipke i Avgust u Oknovu Oseš. A ja sam imao prilike da i pre toga igram sa njom u Srpskom narodnom pozorištu i saradnja sa njom je uvijek besprekorna. To je žena koja je jako nesigurno tekst. Da. Ali koja sve iznese što treba i na svoj način. Ona ne kaže uvijek stvari od reči do reči, ali mislim njen pogled vredi više od celog tog teksta. Baš primjer Draga Jelena Sergejevna. Da, Draga Jelena Sergejevna možda Dakle, predstav što je jedan najbolji koji se ikad igrao našo. Da. Stavno ste jako. Ja tu predstavu uvijek navodim kao primjer, kad me ljudi pitaju kao preporučuj mi neku komediju, ali ne mora žanr da znači da neka predstava dobra ili loša. Neke komedije su se jako brzo ugasile, a Sergejevna igra na 8 godina pred punom salom. Jeste to bila kamerna scena, ali opet je, nekad i predstave na kamernoj sceni su brzo izgubile publiku. Banovi Strahinja je uvijek bio pun. Znači, to su bili neki brak Betty Boone. Da. I kad im igraš slaninu to. Jedan on je scena. Šunku. Koja crče. Koji ti je predstav žao što se više ne igraš? Možda voleo da... Brak Betty Boone.
za Sergejenu sam premrtav. Mi smo tada igrali srednjoškolce i mogli smo da još da prođemo, onda je prvi kolega Banja Jerković počeo da sedi, se je predložio da napravimo, a kao da napravimo da je matura, kao da je prošlo 10 godina. Da se prisjećamo, pa smo kao okupili smo se, pa tako. Da, Banović, Strahinja, definitivno. Pa evo da, Branko Bula ima jedna predstava koja je meni bila jako bitna, koja se brzo ugasila i ne znam zašto. A u pitanju je predstava Mnogo vike ni oko čega, jer to je onaj trenutak da vi dobijete glavnu ulogu u Šekspiru, a imate 26-27 godina. To je veoma istina. I da, ja mislim da je bila dobra predstava, ali ne znam zašto nekako, mislim da nije trajala duže od 2 godine. Generalno klasični komadi, baš na našoj sceni nekako mi. Više su komedije, više, znači možda, ne znam, publika gleda. To je po meni bilo dobro komedija. Jeste bilo dobro. Da. A ja izvinjavam se. Ne, posle će. Pošto ja radim kao razvođačica u pozorištu i jedan od mojih poslova jeste da uputim ljude da ne koriste telefone tokom predstave. Znači da vas pitam koliko zapravo vama to smeta. Da li vidite, a ja kažete da vidite. A taj koji koristi telefon nije svestan šta radi. On svoje lice osvetljava u mraku i on se jedini tu vidi. Evo sad, imali smo pre neko večer izvođenje trilogije Liman. Ja izlazim na scenu i sad taj početak je jako spori, treba da se uvede publika u priču. Pa ja ne znam, jedno 20 sekundi, ja vidim nekoliko glava koji svetle i trudim se da me poremešti, jer imam 2,5 sata još posla i moram ostati u koncentraciji, a sam se ovako palim. Možda ljudi isključuju u tom trenutku, ja ne znam, ali pre toga ide upozorenje, molim vas da isključite vaše mobilne. Ali još da kao još 5 poruka, pa će oni... Ja sam stao na scenu i stvarno taj crni zid je zaista ništa. Znači stvarno je baš u koncentraciji vama, to je ono... I uopšte nije bio taj osjećaj uopšte, da kad gledaš prema tamo sve crno. Da. E sad, ako se jednom osvetli, da, odmah znaš kao, aha, ovaj gleda nas, aha, ovo mi je dosadno, aha, gleda sad koliko je sati, ko mi je pisao. Odmah snimim kome je dosadno. Pogledam se u telefon posle sati, 2 minuta, vidio sam ti to. Navodno je na prošloj predstavi su bili neki čudni zvuci iz nečeg telefona. Ja ih nisam čuo, ali mi je jako drago što ih nisam čuo. Posle mi je jedan momak koji je bio u publici rekao, kaže, ste čuli ono neko... Neke pesme su bile, da. Guslanje, da. Ovo je rekao, jeste čuli ono narikanje. Ja ne znam šta je bilo. I trajalo je. I da je navodno trajalo. Ali da li ima, znam da neka beogradska pozorišta imaju ljude koji, upozoravaju, ne znam. Ne, zato što ima onika priča, ja sam bila recimo na predstavi Najnormalniji čovek na svetu, gdje je jedna gospođa u prvom redu pričala kao da je u kafiću. Gde je na kraju, Milan, nekim svojim mimikom već valjda čovek nije znao šta da radi, pa je onako gledao već u nju, valjda da je skrene, mislim, to je bilo neprijatno za sve. Znači, ja mogu znati kako je bilo njemu. Pritom je ta predstava isto onako... Da, on je sat 45 na sceni i svaka scena je njegova. Znači, u prvom redu priča, kažem, potpuno onog zašto si uopšte došla na predstavu. Ali kada izlazi da se od publika iz različitog razloga, znači neku ukaničnu sam gledao više tako onako prvo kad ih predstave, da je ne slušaju nešto i me reki ne voltujem, čuje se kako da ne. Dobro, ne više pravo. Da, ne više provokativnih predstava, ali mislim da je na Limanu isto neko izlazio. Jeste, baš ja sam bio u redu, jedna, mislim, Ona repriza. Ona 5 postoji gospođe su bilo je to. Da, malo otišle. Da, i onda ona naša vrata. Recimo, u svojim predstavima ti više uživaš onim na maloj sceni, gde je publika, ovako? Pa, opet to
zavisi od predstave. Ali mislim da su te, na manjoj sceni izazovnije, zato što malo više liče na film. Možda malo intimnije, da. Ali opet nema ni tu puno pravi. Ja recimo, igrali smo predstavu Govorna mana i ona je baš bila na sceni. I kad je počela korona, onda smo sve te predstave koje su na sceni, izvinjam se, da je publika na sceni, publika je na drugu, onda smo raširili publiku po redovnom gledalištu i mi smo, nas troje, mi smo igrali na redovnoj sceni i meni je predstava tad nešto dobila. Ja ne znam što, da li sam se kao oslobodio publika. Znači, ja se malo razmašam, će malo da se razumije. Da, eto recimo to je baš neki, znam da sam uvijek mnogo zadovoljnije izlazio sa te predstave kad smo je igrali na, što je čudno, nas troje i onda logično je dobro. Nema ni tu baš pravilno. Predstave koje su trenutno na Kamennoj, odnosno Prah, Neparan par. Sad mi je što je Greta, da, ja nisam u Greti uz Petliću, ali Prah i Neparan par stvarno je jako odlično. Tekstovi su... Da, pa nismo ni loši. To se podrazumije. To se podrazumije. Ne bih gledali više puta. Htjela sam da pitam, sad je prošla tema, ali nije. Zanima me kako reaguješ ti kao glumac ili uopšte na glumci kad se neka predstava skine sa repertoara? Da li kapiram nekad ti I od koga zavisi. Ali da li ti teško padne i da li vi kao glumci možete da imate neki utjecaj da se predstava vrati? Ne, nemam utjecaj da se predstava vrati, a manje više si odgovorila da zavisi kako koja predstava. I razlog, zašto se skida? Zapravo ti je uvek ne žao. Čak i ako je predstava koja ti možda nije bila među najdražima. Evo sad, baš Govorna mana koju sam pomenuo, pre 2-3 meseca smo saznali da je skinuta sa repertoara. Tu predstavu nismo igrali 2 godine. Mi smo to već otpisali, ali on trenutku kad si čuo da se to više ne igra, da je to skinuto, onda kao pa skinuto. Mislim, trebalo bi mi jako puno da se vratim na to i pogotovo što sam ja možda očekivao da će tu predstavu sačuvati za kamernu scenu Novog pozorišta. Tako da, uvijek je neka tuga kad se neka predstava snima. Pogotovo kad se to radi bez neke najave. Ranije je bilo takozvano sahranjivanje predstave, gde kao zna se da je ovo poslednje izvođenje i sad je dozvoljeno sve. Znači, sad je poslednje izvođenje neke predstave koje ja ne igram, onda ja dođem baš to večer pa se pojavi kao lik iz neke druge predstave pa sad se vi snalazite, kako znate. I onda se dešava, sad to nekad može da bude i malo bez veze, pogotovo ako je neko došao prvi put da gleda baš to poslednje izvođenje i kaže ja neću više nikada ući u pozorište, ali za publiku koja je dugo godina pratila baš tu predstavu bude zanimljivo i zabavno. Evo ih Lima. Ali si iskusio da se vrati predstava, kad si Molim? si igrao, pa se ponovo obnovi. Da li si imao tako tih iskustava? Se kao ne ili skinuta se repertoara pa je posle ponovo? Ne, kad je skinuta to je to, ali dešava se da se nešto zamrzne. Pa kao, pa ćemo vidjeti. Narodni poslanik zamrznu, tako. Zamrznuo i ostao je zamrznuo. Mislim da tu neće biti odmrzavanje. U produkciji isto teško to ustaviti. Pa da. Pa dobro i tematika. Pa da. Možda će sad uskoro da se obnovi. Možda će uskoro da se obnovi. Pa da nije zadešno skinuta. Nisi se hranio, nisi dešao. Mislim da nije zadešno. Moguće. Ja sam negde u glavi to
Skinuo, sahranio. Izvini, molim. Da, koliko ima improvizacije i da li je voliš? Pa uvijek ima improvizacije. Mislim da se tekst nikada ne izgovori ceo od početka do kraja i onda uvijek moraš da reaguješ. Zapravo, ili se osnoviš... Pretpostavljam da nekada to može biti i dobra stvar. Da, može naravno, a nekada može biti... Vidi, nikada se ne izgovori ceo tekst kako je napisano. To se prosto ne dešava. Uvijek budu tu neke promjene, uvijek bude da neko od kolega možda ima neku dilemu, da neko negde zastane, da neko neku rečenicu ne kaže. Evo ja mogu da za ova 2,5 sata 4 stvari nisam izgovorio kako treba. Međutim, u ovakvoj predstavi je jako nezgodno ako iko stane, jer ona stvarno radi kao mehanizam. Ali ako je u pitanju recimo neka komedija ili neka predstava gde je situacija malo relaksiranija ili ako igramo nešto mnogo puta, onda će kolega bez problema da uskoči i te stvari se uopšte neće ni primetiti. Moram mi ispričati moje razine moram sad mi je palo na pamet, ožavaš se na porodice, mislim da znam. Sat, Vesne kad ja budi niko neće, koji je kao srebrne bude i koji je ukrao. Znači, to mi je bio najgenijalniji ikada, što to uvijek citiram, znači, kao, ne čuje se, a treba cijela scena zavisi da od njoj krene onaj budili da odle. I onda, ju, šta to vibrira? To je onaj novi vibriraju si ljudi. I to mi je, znači, u momentu žena, znači, a vidi si ti rekao, čujem vibracije. Jednom se desilo baš na toj predstavi, pošto imate neki deo kada ja pričam o svom porodičnom stablu, ja sam svaki put imao sliku nekog stabla. I jednom, 20. izvođenju, ja pokažem sliku, a na slici ništa. A ja pritom ne znam... Ne, doći ću na kraju, to je poenta, da. I ja sam ga, vidite, imao stablo, a kolege... Vidimo. A ja još sam svestan šta se dešava. I ja kada sam vidio da nema tog stabla, ja krenem bez veze, da sklanjam kao od publike, da publika koja je već videla prazan papir, i ja krenem da izgovaram taj tekst i da objašnjavam ko sam na kom stablu, a oni, onako, ko je stablo? A kao, da, vidim, nastavi. Nikada nisu pažljivije pratili to. I sad predstava se završi, ja pitam rekvizitera, gdje je moje stablo? I kažem, ja sam ti dao rezervni papir. Pa rekao, ali ako je rezervni, svejedno mora da bude stablo, ne možeš mi dati rezervni da na njemu nema ništa. To je možda mogu za probe ili ne znam šta. Kaže, ali rezervni je da, kao slučajno mi je dao ovaj bez stabla. Tako da se, mislim, te stvari se redovno dešavaju. Komedije su teško, jako je brzo, znači. Da. Znači, ja mislim da mogu možda se češće šalu u brzini ili kad imaš ovo više teksta pa negdje? Pa, zavisi od koncentracije. Mislim, mene ovo iskustvo koje imam, toliko... Ja tamo mislim da sam uspostavio neko pravilo i onda me sljedeće izvođenje demantuje. To, od čega to zavisi, to stvarno ja više ne mogu da izgledam. U mom slučaju godina. Mogu i to da se vagam. Ove kolege su ipak nešto mlađe od mene. Tako da... A da li imate tako da probate tekst pred svaki nastup? Da. Baš ceo? Pa, zavisi od količine, zavisi od uigranosti, zavisi od toga koliko se često nešto izvodi, ali uglavnom se prođe sve. Da. Evo, sutra recimo igram predstavu Felix i Doris u Madlenijanu, ja mislim da nije bilo ni jedno izvođenje, pošto je duo drama i koleginice i ja smo sat i 40 na sceni, mislim da nije bilo ni jednom da mi nismo prošli ceo ili barem
svaki put. Toliko sam zanimljiv. Gubimo publiku. Sad počeo vidiš kada neko ide. Da, to je... Da. Ja se samo na kratko, zaboravila sam te pitan vezano za reklame. Da li si svaki put pred snimanjem, pretpostavljam da si imao casting? Da. Tu isto i sam se tražio te castinge ili si imao nekog agenta? Pa, ta priča sa agentima kod nas ne funkcioniše baš kao što funkcioniše na zapadu. Čak sam razgovarao sa jednim producentom i onda je on rekao, kaže, nemaš ti toliko agenata ovdje kod nas, jer kao dođe agent i kaže, ok, ovo je moj glumac, a onda producent kaže, dobro, ja sam treba da platim i tebi i njemu, a imam godišnje izađe oko 60 glumaca kod nas. Imam mnogo ljudi koji čekaju u redu i bit će mi mnogo jeftinije da platim njih nego vas dvojicu. Ali ono što je veoma bitno je da vaše lice bude u tim raznim agencijama, u produkcijskim kućama i imate tu vrstu veze i onda to nekako ide jedno za drugim. Ja sam večeras saznao da se 8. Znači zvali su me sat vremena kao, reklama za Jeta u banku. Rekao, dobro, kada? 7. i 8. februara. Danas je treći. Za 4 dana. A ja već imam zakazane probe za obnovu predstave Franciska. Pa mislim, teško da će me pustiti, ali ajde kao vidjet ćemo, ali mislim da od toga već nema ništa. Mislim da u ovom trenutku čekam da vidim da li sam prošao za jednu inostranu reklamu, a to ćemo tek, znate, ko se snima krajem februara. To su mi baš na vreme javili. Baš ovo što kažete, neće biti ništa. Gledala sam čitanje pozorišta. I rediteljka je pričala. Koliko je teško. Da sastavi podrobu. Da. Sastavi probu. Pa radi, ako je onaj na snimanju, radi tekst bez njega. Pa kad se vrati, onda radi tekst sa njim. Da, tako je. Tako je, ja vraćam se na ono što sam rekla, da imate toliko i toliko sigurno da ovo ne radi. Da. Jer ovo u suštini utiče i na vaš rad u pozorištu. Apsolutno. Ako gledamo skroz realno. Jeste. Ali ja mislim da to pre svega zavisi od čoveka i da ja ukoliko imam probe narednih mesec i po dana zakazane, ja ću to sigurno staviti kao prioritet. A kad smo radili Prah, mi smo bili na probama svaki dan, nas je dvoje, a ja sam baš u tom periodu dobio 2 ozbiljne ponude. Ozbiljne, toliko da sam ogroman novac morao da odbijem. Svaka čast. Jer je, sad, ja ne znam da li bi to, ali to moraš biti svestan i šta su prioriteti. U toj emisiji su pričali mladi glumci, stari glumci, reditelji. I stare garde je bio vrlo rigorozan. Kad radi, taj dan ne dobija platu. Da, mesec dana neplaćeno i gotovo. Da, mislim da je baš Lalić je pričao, nije Lalić, Željko Hubač je pričao. Tako da... To stvarno jeste problem, ali ja sam uvek snimao, tako da sam, ukoliko imam obaveze, probao sam da nađem u pozorištu, da nađem način, ako može, ako ne, onda nikom ništa. Pa ja sam snimio za mesec i po dana 30-35 epizoda neke serije, u trenutku kada sam u mom pozorištu imao samo 2 izvođenja. I zato sam mogao da stignem. To je bilo pre tačno 2 godine. Sada, u ovoj fazi, ne znam da bih to mogao da izdvojim. I verovatno bih to onda odbio. Ali, da. To jeste veliki problem. Prvenstveno je problem zašto vi morate to da radite. Da, tako je. Tu je prvo problem.
Tako je. Da li vam se desilo nekad da vam bude loše na sceni, da se osjećate loše pa da ne možete da odigrate, da imate neki bol u stomaku? To je zanimljivo pitanje. Zapravo mi se dešavalo da mi na sceni bude dobro, a da mi van scene bude loše. Ti znaš o kojoj premijeri pričam. O premijeri koju sam imao pre skoro 3 godine u Kraljevačkom pozorištu. Meni se nešto desilo taj dan. Ja se nisam osjećao dobro. Ja izađem na scenu, sve funkcioniše perfektno, ja izađem sa scene, ja se ne osjećam dobro. Opet izađem na scenu, sve su čudni. I to je ono što je moj profesor stalno govorio, scena je lekovita, ali se tim bilo. Kako se to djeluje? To se zove adrenalin. To se zove adrenalin. Ti si na sceni, nema stajanja i kad se ta premijera završila, ti se najbolje sećaš kako izgledala ta moja noć. To je, a onda sutradan reprizu treba izgurati i to je bila glavna velika uloga. Pola sata pre predstave ja ovako ležim na scenografiji. Idemo predstavu, idemo. Tako da na sceni mislim da... Zanimljivo da ste pomenuli problem sa stomakom, jer sam prvo to ne radi. Da, tako da je to je. Da li se zna kada će krenuti jedna nova serija? Evo, Smola. Smola. Da. Ono posljednje što sam čuo je da je RTS odbio tu seriju. Reditelj je Boban Skerlić, a Boban Skerlić je u posljednje vreme imao neke izjave koje... Dobro, možda preuzme Nova. Možda preuzme neko drugi, da. Nova S. Da. Uglavnom, Smola je jedna serija u kojoj ja imam dosta značajnu ulogu i mislim da se bavi jednom važnom temom. U stvari, tema je osvetnička pornografija. Ja zapravo nisam bio svestan težine te teme, ali mi je reditelj predložio da ja igram čoveka koji sve to zakuva. I onda sam ja dobio tekst, ja sam pročitao tekst i onda sam ja nazvao reditelja i rekao mu, ali, ovaj čovjek koji je ovo uradio, uništio život sebi i toj devojci, je suštinski jedan okej lik. I on kaže, da, samim tim je tragedija veća. Jer je on u afektu uradio nešto što nije trebalo da uradi. I trpeli su posledice i on i njegova devojka, a priča se završila tragično, a priča je rađena po istinitim događajima. I tu smo recimo imali malo ozbiljnije pripreme. Znači tu imali smo probe sa rediteljem gde je on nama rekao koliki je problem sa tim Viber grupama i da su desetine i desetine hiljada članova. Što je stvarno nisam mogao da ne. Zapravo se nikad nisam tom temom toliko bavio. Da će serija biti stvarno super baš zbog toga što je, mislim, ono... Da. Zapravo je... Trebalo je da krene na RTS-u na neki dan, provediću, izvinjavam se, neki dan prava žena ili tako da sam... Prošle godine, 25. i 26. novembra, mislim da je to... Moguće da je tada trebalo. Moguće da je tada trebalo da bude. Mislim, imam tačnu vest kada... Imam tačnu informaciju kada je to odbijeno i mislim da je ostalo bez nekog jasnog objašnjenja. Pa dobro. Čovječih veseli pozdrav. Vratimo na veselo. Mislim, jedno basic leksikonsko pitanje, ali najdraža uloga u Subotičkom pozorištu. Najdraža. Pa to je baš teško, zato što ih ima preko 50. Ali, ajde recimo da je... Prvo što mi uvek padne na pamet je Novo Viki nije oko čega i taj Benedikt. Zato što je to bila
moja prva velika uloga u Šekspirovom komadu. Znači, to je prvo što mi padne na pamet, to je samim tim vjerojatno i najtačnije. Mislim, bilo je posle velikih, značajnih uloga, ali kad god me neko pita, aha, pa valjda je to. A koja je tebi, ili da li vi ovako međusobno generalno idete da gledate druge predstave, koja je tebi ostala najbolja što se ti gleda? To smo mi primetili se. I čak i u Kosovo, ja sam Desiree, uvijek da. Pa zapravo, sad si mi uzeo reč iz usta, Desiree. Mislim da je to najznačajniji pozorišni festival kod nas. Sad sam shvatio da li ima još pored dečijeg i jedan drugi. Nekada se desi vojvođanski da bude baš ovdje. Ali mislim da tu baš može da se vidi ono što je u tom trenutku aktualno, ono što bi neko nazvao kao alternativnim pozorištem, ali što ja predstavljam mislim da je moderni teatr. Predstava koja mi je ostavila najjači utisak u prethodnoj godini jeste Eichmann, Eichmann u Jerusalimu, kazalište mladih iz Zagreba. To je predstava koja se bavi suđenjem ratnog zločinca u Jerusalimu i to je nešto što je relativno daleko od nas. I sad, naravno, radi se o strašnim stvarima koje su se dešavali u prošlosti, ali u jednom trenutku se ta tema nekako tebi polako približava. I što je bliža, sve je strašnija, zato što se prave paralele sa nama, sa našim vremenom, sa našim stradanjima i onda te onako uhvati do kraja. A sve krene kao prepričavanje knjige, filma, te scene, da, strašno. Znamo šta se dešava u Drugom svjetskom ratu i onda je sve bliže i na kraju ti stoji nekde tu posle dobra 3 sata. Recimo, ta predstava imala jedan zanimljiv moment koji ne može da ima svaka predstava. Ona je dosta interaktivna sa publikom. U jednom trenutku je glumac zaboravio tekst. I onda je rekao, ne znam šta se treba dalje da kaže. I onda mu je neki glumac rekao, sad da pričaš o... Da. I nastavio je dalje. Ali je takva vrsta predstave, to uopšte nije zasmetalo, tako da kad se desi to zaboravljanje teksta, nije isto, recimo, u ovakvoj predstavi, ili u predstavi kao što je Eichmann, ili u Lasinama. Nema uvijek istu težinu. A ovde stvarno skoro da nije delovalo kao greška. Koji je najveći glumački strah, ako pričamo o pozorištu? Zanimljivo je kako godinama to samopouzdanje ne raste na način na koji bi ti želeo. I što pred svaku premijeru ti imaš istu vrstu treme koju si imao i pre, ili barem vrlo slično. I što pred svako izvođenje ti imaš vrlo sličnu vrstu nervoze koju si imao i sa 20 nešto i sa 30 nešto. Uvijek postoji neka neizvesnost da će nešto da krene kako ne treba. Da ćeš zaboraviti neki postupak, da ćeš zaboraviti tekst, ali onoga trenutka kada se desi ta interakcija sa publikom i kad si ti shvatio da smo mi sad ovde zajedno i da mi to možemo zajedno da izgledamo do kraja, to je onda najlepše osjećanje na svetu, posle kojeg ti zaboraviš tu nervozu i taj strah i tu tremu. Onda se desi ta magija i onda se sve te stvari na neki način prevaziđu. Kako kaže Kolmanov strah od penala, glumčev strah od zaboravljanja teksta. Mislim da je to. Ali to se ne odnosi samo na mene. Ako kolega negde zapne, ja imam, on je i mene poljuljao u tom trenutku. Ja se neću osjećati ništa bolje.
To sve zvuči onako kao da je to nešto strašno, suštinski to je meni i dalje najlepši posao na svetu. To je bilo najozbiljnije zaboravljanje teksta. Pa nije toliko ozbiljno da sad ne možemo da nastavimo dalje, hvala Bogu se nije nikada desilo. To je deo posla. I onda kad ti prihvatiš to da će to da se prosto dešava i da ćemo mi da ulećemo jednim drugima, onda se te stvari nekako prevazići. Dobro večer, Ivana, stigli ste tačno na vrijeme. Treći čin. Pa da, baš sa sad žao mi je što je ono ušlo, tamo sam trebala ne znam, imaš neko pitanje za Vladu? Ivana je nekako pa da idemo. U Lebanskoj radionici, pitajte nju kakav sam ja, učitelj. A stvarno, što si dostao od toga? Nisam imao više vremena. Zaista. Čovjek snima, radi u više pozorišta, ne može da se klonira. Pa, u jednom trenutku je, da, stvarno onako Beograd mi je otvorio vrata i ja sam ušao nekako kroz ta vrata i shvatio sam da ne mogu da održavam i to, i dramsku, i repertoar. Prosto je bilo previše i negdje moralo da se saseče i sada to vode neki drugi mladi šmrci. A ne bi se vraćao od toga, što mislim, čini mi se da imaš žal ka stand-upu, to si spomenuo, a kao nekoj mentorskoj ulazi? Ne bih. Koliko su te istraumirali? Reci slobodno. Pa mislim da sam rekao sve što je trebalo tu da se kaže. Ja mislim da je to jedna etapa koja je za mene gotova. Ako bi neko nekada hteo da mu ja pomognem oko nečeg ili da, kako bih rekao, da to bude neka radionica od 7 dana, 10 dana i da tu završimo posao, onda da, naravno. Ali da se to i dalje vodi, pa... I dok sam je vodio, ja sam imao problem kako to vreme da uskladim. Ja sam nekako, otkako sam došao ovde, ja nosim repertoar. I sad recimo, ukoliko ti imaš u toku jedne nedelje 3, 4 ili 5 predstava, ti moraš da nađeš još 2 večeri da bi držao tu dramsku radionicu. A kad je u pitanju recimo Fondacije Nenad Kiš, oni imaju zacrtane programe recimo utorkom i četvrtkom. Baš ja znam gde ću ja biti utorkom i četvrtkom i kako će izgledati repertoar. I onda smo uvijek morali da se nekako prilagođavamo, da radimo između, da tražimo neke načine koji uopšte nisu bili jednostavni ni tada. I onda se jedan od glumaca ne pojavi na to. I onda se neko od glumaca ne pojavi. I onda uvijek tako fali vremena, fali glumaca, onda meni u jednom trenutku zafali živaca. Ono što sam osjetio recimo kod te poslednje generacije, mislim da se nisam dobro ophodio prema njima. Jer mi se neki teret tih godina, kada sam vodio te radionice, nekako nagobilao. I da sam bio jedan mrzovoljni čovjek koji postao jako strog prema njima, a da su oni uleteli u nešto što sad gde nisu mogli da se snađu. Jer sam upravo ranijih godina imao neke ljude koji ne dođu, ne nauče tekst, kasne pola sata, ne tačno znao čemu priča. I onda to godinama stvaraju određenu vrstu nekako frustracije. Iako mislim da su te predstave naše stvarno bile dobre, ali mislim da je trebalo još ranije da stane. Okej, pošto smo ovo odužili sa, šta smo rekli? Pa duplo. Rekli smo da. Evo, ako neko ima, u stvari ako niko nema više pitanja, možda da pitanja nemate? Možda da završimo, ja ću s jednim cringe pitanjem, nadam se poslednje. Dobro. Za večeras. Samo jedno kratko da ga pitam, pošto smo na probi
trilogije Lemon pričali o ulogama, da li ti je ostala i dalje omiljena do kraja i posle premijere? Filip. Da. Filip. Definitivno. Filipa obožavam. Filipa obožavam. To je. Da. Od tih silnih, pa dobro, zapravo ima puno tih malih uloga, ali od tih većih, Henry, Filip. To je... Sheldon, da. Majstor, evil master. Mislim, dečak koga su roditelji nekako programirali, meni je to uvek bilo u glavi, on je programiran, njemu fali ljudsko, on je robot. Onda i njegove rečenice moraju nekako tako da zvuče, kao da onog trenutka kada njemu otac kaže ne gubi fokus, on od tog trenutka sluša tatu i on ne gubi fokus i onom trenutku on postane mnogo veći od svog tate, ali tad je već kasno jer on u tom trenutku vuče svet u propast. Tako da, Filip, mislim se to obožavam. Obožavam čovjeka koji, ali u njemu ima nečeg onako vrlo uzbudljivog i provokativnog. Da, Filip Rudolf. Cringe pitanje, da možeš da uđeš u ulogu bilo koga na svetu, potpuno nevezano za pol, šta god, ko bi to bio? Šta bi to bilo kao? Čekaj, sad pričaš o dramskim delima ili o... Ne, o generalno bilo kom. O profesiji ili o konkretnom čoveku? O konkretnom čoveku, ako postoji. Ako ne može profesija. Možeš da javiš sutra. Objavit ćemo. Jer kao obično, koji ti je omiljeni lik, kao koga nikad nisi igrao, ali da uđem, mislim... Voleo bi da uđem u glavu nekih ljudi, da vidim šta se tu dešava, mislim da bi bilo korisno za profesiju. Ali nemam nikog konkretno. Ok. A profesija? Kad si već spomenuo, a profesija? Preko sutra možda. Možda preko. Baš je teško pitanje. Zato što nekako to malo izlazi iz okvira profesije. Mi nekako uvijek se bavimo time, kao uvijek imaš 3 stvari kad gradiš lik. To je emotivno, idejno i telesno. Znači, šta taj čovjek osjeća, kako taj čovjek razmišlja i kako se taj čovjek kreće. A sve ostalo su neke zadatosti, mislim, tekst sam po sebi diktira kako će to da izgleda. Kad je u pitanju sama stvarnost, ja nikada o tome nisam razmišljao na taj način, da ja sam kao da uđem u nekoga, da bi to bilo uzavljeno. Ništa, razmisli o tome. Hvala ti što si došao večeras, hvala svima vama. Nadam se da mi je bilo lepo. Ja nadam se da nisam previše uzbiljio. U jednom trenutku sam se osjećao kao da je Hoćeš aplauz? U ulozi pripovedača.